Da, mi ćemo sada da pogledamo kako izgledaju naslovne strane današnjih dnevnih novina. Ovako, dakle, blic na naslovnoj strani i Rusiji spaljena kuća srpskog plaćenika, do temelja izgorela kuća Dejana Berića koju su zapalile nepoznate osobe. Berić je pre mesec i po dana kritikovao ruske oficire zbog lošeg tretmana srpskih državljana. To je glavna tema u ovom dnevnom listu. Dalje. Srpski telegraf na naslovnoj strani, Tuđman nudio slobi Tuzlu, slao Šarinića u Beograda pregovara, to je glavna tema u ovom dnevnom listu. Alo na naslovnoj strani, teror ne prestaje, novi incident na Kosovu i Metohiji, šiptari noževima napali srpsku decu, to je naslov u ovom dnevnom listu. Kurir, životna bitka mladića iz Novog Pazara. Posle druge transplantacije bubrega, Nedeljko saznao da boluje od raka koji ima samo 9 osoba na svetu, ali pored svega poručuje idemo dalje, pobedit ću. Politika na naslovnoj strani, tema nedelja, oruženi sukob na istoku Evrope, godina treća, rat do posljednjeg topovskog zrna. U politici i razgovor nedelje sa Mihajlom Jovanovićem, ministrom infrastrukture i telekomunikacija. On kaže želimo da Expo 2027. bude potpuno digitalan. Poslednji napad Miloša Teodosića, to je tekst koji potpisuje Aleksandar Apostolovski. Novosti na naslovnoj strani. Vašington potvrđuje, Amerika pravi vojsku Prištini, Ministarstvo odbrane Sjedinjenih država, podrška transformaciji KBS-a u profesionalne snage interoperabilne sa NATO. To je centralna tema u ovom dnevnom listu. Telegraf RS, portal, razvedu se pa imovinu prepišu komši i ovim trikovima se služe da ne podele stan sa ženom, ali postoji lek, tom pričom bavi se ovaj portal, a portal b92.net, zašto Srbi ne odlaze na preventivne preglede, to pitanje postavlja. A u ponedeljak počinju konsultacije o novoj vladi Srbije, a u petak se nastavlja konstitutivna sednica Skupštine Beograda. Kome odgovaraju novi izbori, a kome brzo formiranje vlasti na svim nivoima? Koliko je bitan faktor Nestorović? Dok prelistavamo štampu, o tome razgovaramo sa izvršnim direktorom CESID-a, Bojanom Klačarom i sociologom Vladimirom Vuletićem. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala vam što ste ovde ovoga jutra. Odakle da krenemo? Puno je tema. Od faktora Nestorović. Ajmo da krenemo sa tim, budući da jeste zaista bilo interesantno ove nedelje, ovo što se dešavalo u pokretu Mi glas iz naroda. Pa kako se vama sada to sve čini? Ono što jeste zanimljivo, odmah su verovatno svi pomislili da su oni podelili oko toga da li ući sa SNS-om u vlast u Beogradu ili ne. Međutim, saznali smo od svih njih, svi su to potvrdili, da je zapravo reč o nekim njihovim ličnim sukovima, eto, tako da ih nazovem, odnosno da je profesor Nestorović želeo da se oni ustroje kao stranka, da on bude predsednik, da su se većina osnivača protiv toga pobunili. To je dodalo jednu novu dinamiku na inače ne toliko dosadan politički život, život kod nas i nekoliko je načina kako to možemo da tumačimo ili da razumemo na nekom najširem. Još jednom se pokazalo zapravo da pokreti u Srbiji najčešće nisu izvor političke stabilnosti i da najčešće pokreti, čak i kada naprave veoma dobar rezultat, imaju veoma veliki problem da svoju politiku, svoju unutrašnju strukturu nekako organizuju da ostane na nekim stabilnim pozicijama. Jer ovde ne samo da je došlo do podele, onda kad se dodatno pogleda struktura odbornika u gradskoj skupštini, onda se zaključi zapravo da tu postoje čak i neke tri frakcije, jer smo mi zaboravili Aleksandra Jerkovića, koji je na neki način bio u sukobu još od ranije. Drugi način, kako to možemo da razumemo, ova podela u pokretu Mi je ostavila dovoljno dobre argumentacije za Srpsku naprednu stranku, bez obzira na to koju će odluku doneti. Dakle, posle ovih događaja Srpska napredna stranka može lako da obrazloži svoju odluku i za ponavljanje izbore, ali može da pronađe razlog i da izbegne ponavljanje izbora ako to ne žele, ukoliko recimo odluče ili onih preostalih pet osnivača budu raspoloženi, na primjer, za saradnju sa Srpskom naprednom strankom. I pod tri, svakako, ovo će imati posledice na njihov izborni rezultat. Govorim o izbornom rezultatu na lokalnim izborima, ali će sasvim sigurno imati posledicu i na
njihov rezultat na beogradskim izborima. Najjača karika u tom delu naravno ostaje Branimir Nestorović i tu nema nikakve dileme i on i dalje zadržava šanse da ponovi neki dobar rezultat, ali mi se čini zapravo da će ljudi sada na Pokret Mi gledati drugačije i čini mi se da od njihovog lošeg rezultata mogu da profitiraju i neke druge stranke. Među njima mislim da čak može da bude i jedan od najvećih kandidata da profitiraju, a to je i Srpska napredna stranka, zato što mi se čini da odliv nekih glasača može ići više na tu stranu. Čisto sumnjam da će se birači Branimira Nestorovića odlivati ka centru ili ka levom centru. Da. Evo, taj faktor Nestorović. Dobre, i dalje mislim... pričamo o njima. Zbudući da, evo, Bojan je dobro podsjetio, ovo nije njihovo prvo cepanje. Najprije im se odmetnu Aleksandar Jerković, kako je rekao ovdje Branimir Nestorović, i nisu imali nikakvu komunikaciju sa njim. A onda se desio taj sastanak koji su na kraju neki od estivača opisivali, a onda je Nestorović uzeo flašu rakije i otišao sa sastanka. A dobro, prije svega mislim da je važno da razumemo da koristimo pogrešne izraze i pogrešne pojme. Dakle, iako oni sebe nazivaju pokret, to organizacijono posmatrano nije pokret. Dakle, oni su grupa građana koji organizacijono posmatrano pre svega su svojevrsni kult i to ne u onom smislu u kome smo naučili da o tome govorimo kult ličnosti, nego organizacijonoga. Dakle, jedna relativno slaba organizacija koja se fokusira oko zapravo ličnosti gospodina Nestorovića. Sad ono što se njima dogodilo, to je da sticajem okolnosti, jer vidite da nije bila ovakva raspodela snaga nakon izbora, teško da bi mako o njima toliko pričalo. Oni su bili svojevrsni jezičak na vagi i sada šta se dogodilo? Jedan ogroman zapravo pritisak i medijski, i politički pritisak, kako god. I velike ambicije, verovatno, i možda i suvete. Naravno, ali vidite, odjednom taj kompleks više vrednosti, dakle sad su svi oni zamislili kao da sada, ne znam ja, treba oni da odlučuju i da upravljaju ne samo državom, nego i odnosima između NATO pakta. Dakle, svašta se to čuje od njih. Nebitno. U svakom slučaju dešava se to, naravno, ljudima kada imate tu vrstu takvog pritiska i... Kako bih rekao, logično je bilo. Ja sam nekako očekivao od samog početka, kada sam video da će oni biti taj jezičak na vagi, da oni jednostavno, ne oni kao pojedinci, nisu bitni sad tu pojedinci, kogod da je takvu vrstu pritiska ne bi mogao da izdrži. I sada imamo ovu situaciju koja, tu se ja slažem, dakle imate jednu neobičnu poziciju. Ukoliko dođe do ponavljanja izbora, ono što bi se moglo očekivati iz nekakvog iskustva do sadašnjeg političkog, sada bismo imali dodatnu polarizaciju. Mi bismo faktički imali na kraju ovih ponovljenih, pretpostavimo, izbora, zapravo dve grupacije, direktno suprotstavljene. Teško da bi bilo prostora da se sada pojavi ma jedna grupa građana, stranka i tako dalje koja bi bila nešto između koje bi odlučivalo, što je bilo za očekivati pre ovih izbora. Dakle, sada bismo sigurno imali s jedne strane pokret koji se najavljuje za narod i državu, sa druge strane vi već imate ovu grupaciju nasilja, već kako se protiv nasilja, koja jeste svojevrsna grupacija koja preliči i verovatno bi se tu priključili još ko zna ko. Imali bi se, dakle, potpunu polarizaciju na beogradskom nivou sa, rekao bih, većim šansama da tu polarizaciju iskoristi ova grupacija oko SNS-a iz jednostavnog razloga što kada vidite ko je ostao ispod cenzusa, kada dodate tome, ja također sam tu sklon tome da bi jedino eventualno Nestorović mogao sa tom nekakvom svojom novom grupom građana da nešto napravi, ali je pitanje i on je oslabljen. Dakle, njegova harizma je u značajnoj meri sada dovedena u pitanje nakon svega ovoga i imali bi se zapravo verovatno situaciju da u toj polarizaciji SNS
ili grupacija oko njega. Iako je utisak da su oni posle tog zaista dobrog izbornog rezultata i na beogradskim i na parlamentarnim izborima, da su oni pomislili da na sledećim izborima mogu da ostvare... Možda bi mogli da nisu, da se sve ovo nije dešavalo, ali ovo nije moglo da se ne dešava. Naprosto iz razloga koje sam objasnio. Ali ima sad još jedna, jer znate, oni bi na tom talasu antisistemskom, jer ajde da se setimo, dakle nisu oni sada dobili glasove zato što su ljudi slušali šta oni pametno pričaju i kakve su njihove vizije za budućnost, nego jednostavno većina ljudi je gospodina Nestorovića prepoznala kao osobu koja je na neki način legitimisala ono što je bio njihov intimni stav koji možemo mi da se ne slažemo, ali moramo poštovati, vezano za vakcine, vezano za čitav taj antivakserski pokret, jer vidite i stranke vlasti i stranke opozicije su bile vrlo jasno prema tome opredeljeni. Nikoga vi zapravo niste imali od političkih stranaka koji bi stali na tu antivaksersku. Jedino se on tako pojavio i a imao je određenu vrstu ugleda, dakle nije on bilo ko. Znači, na neki način gledate kao artikulaciju te vrste stava. Apsolutno, apsolutno. I onda se on jednostavno profilisao kao neko ko je neformalan i na neki način jedna vrsta antisistemskog stava i to je ono što ljudi s vremena na vreme, dakle određena grupa ljudi, podržava. I ne kažem ja da se ovo sve nije dešavalo, da možda oni, ali to bi bilo za 4 godine, do tad ko zna ko bi se još pojavio. S tim što opet ja sam govorio o tome ako bude ponavljanje izbora. Lično mislim da, i to se sada pokazalo od samog najave ovih vanrednih izbora, nekako opozicija uvek, ja se već pitam o čemu se tu radi, uvek i sve što je činila, činila zapravo na ruku onoga što je bila nekakva želja vlasti. Tako da, ako bi došlo i do ovoga ponavljanja izbora, što sada traži opozicija, mislim da bi tu bilo dosta jasno ko bi na kraju pobedio, ali mi se čini da je to ne samo gubljenje vremena, nego na različite načine bih radije išao na to da se, ako je moguće, formira sada vlast. Sada vlast, da. E sad, ja sam juče kad sam pitala ovdje Aleksandra Pavića pa i prethodno profesora Nestorovića, oni kažu mi nikada ne bismo mogli sa prozapadnom opozicijom, tu nemaju nikakvu dilemu. Sa Srpskom naprednom strankom nisu tako isključivi, ali kažu ajte da idemo ponovo na izbore, da se vidi ko je koji, šta je šta, pa onda da vidimo šta ćemo. Onda sam ga ja pitala ono što stvarno jeste tu zanimljivo pitanje, a to je šta ćemo posle izbora ako ponovo bude ista situacija, ako ponovo oni budu taj jezičak na vagi. Pa nećemo valjda ponovo na izbore, jel? To je pitanje za sve. To je pitanje i za Srpsku naprednu stranku i za Listu Srbije protiv nasilja takođe, jer nema puno indicija koje nam ukazuju da ćemo mi posle ponovljenih beogradskih izbora imati dramatično drugačiju, imat ćemo sigurno drugačiju situaciju, ali je pitanje da li će i jedna i druga strana imati ono što je potrebno, to je komotna većina. I ja zaista nisam siguran da je to mogući scenario. Ali isto tako vrlo jasno da u ovom momentu Srpska napredna stranka tu mogućnost drži veoma otvorenom kada govorimo o ponovljenim izborima. Misle da je moguće da SNS ima već to, govorite, o? Čini mi se da Srpska napredna stranka ozbiljno razmatra mogućnost ponovljenih izbora i mislim da jedan od faktora koji Srpska napredna stranka razmatra svakako jeste i kakvi bi rezultati mogli da budu na osnovu istraživanja javnog mnjenja u ovom momentu. Nije to jedina stvar koja se čeka, ali je sasvim sigurno ovaj period 3. marta je iskorišćen da se analiziraju svi aspekti. Jedan od aspekata jeste i taj šta zapravo može biti drugačije posle tih izbora. Sam pokret mi, na sve ovo što smo mi do sada diskutovali, prvo, grčki filozofi su govorili da se ne može dva puta ući u istu reku. Ja nisam isto siguran da pokret mi može dva puta praviti jedno veliko iznenađenje. I drugo, ne treba zaboraviti, oni su na decembarskim izborima imali jednu lagodniju i komfornu poziciju jer su zapravo profitirali između te polarizacije na liniji SNS Srbija protiv nasilja i mogli su da idu jednim srednjim putem netaknuti ni od jedne strane. Ja nisam siguran da će sada pokret mi imati taj luksus i od strane SNS-a i od strane opozicije plus su načeti aferama, plus je možda i ovaj
kult ličnosti, po znacima navoda, Branimir Nestorović, da verujem, pitanje je zato što prosto ljudi u nekom momentu počinju da propituju i odgovornost. Ne mogu uvek stati samo iza onako lepo upakovanih lakih rešenja na teške probleme, što je bila politika pokreta mi. Sada će ipak biti gledani kroz jednu drugačiju vizuru i nisam ja siguran da oni možda čak mogu uopšte biti jezičak na vagi. Možda njima zapravo novo glasanje najmanje odgovara, ja? Ne vidim puno razloga koje bih stavio u prilog tezi da njima novo glasanje odgovara. Mislim da čak jednim dobrim delom na novom glasanju od njihovih birača može da profitira lista okupljena oko SNS-a, vidit ćemo u kom formatu, da li kao pokret ili kao neka druga koalicija, ali sa tim ostaje pitanje da li će on imati dovoljnu i stabilnu većinu, jer kako sada stvari stoje, SNS želi da ima stabilnu i predvidivu većinu. Legalnu i legitimnu, kako je to ovde govorio Aleksandar Vučić. Tako je. Da. Pa dobro, naravno, to su političke parole, legalno, legitimno. Ono na što pretpostavljam... Pa dobro, nisu nebitne, ali znate, stranke ipak gledaju ovako. Ja mislim da je računica SNS-a dosta jednostavna, upravo ovo što sam rekao. Nakon, kada bi se išlo na nove izbore, sigurno bismo imali jednu polarizovanu političku situaciju gde ne bi bilo prostora za nekakve nove, pogotovo u tako kratkom roku, dakle, da se pojave nekakve novi Nestorovići. Ovaj pokret mi više, kako sebe naziva, dakle, više ne bi mogao da očekuje da pređe cenzus. I ono što SNS pretpostavlja da očekuje, to da će se ti glasovi, jer kad vidite šta je ostalo u rezervi, šta je ostalo ispod cenzusa, koliko je procenata tih glasova, to bi se zapravo prirodno, da tako kažemo, ili bi ostalo delom u nekakvom, ne bi izašli na izbore u apstinenciji, ili bi se prelilo SNS-u. Drugim rečima, ova suparnička strana nema mnogo prostora ili, da kažemo, ta klupa za rezerve je kratka. Dakle, nema sad tu mnogo prostora. Eventualno bi mogli na neke apstinente da računaju, ali i to je dosta uzak sloj. Tako da teško da bi mogli da računaju. A SNS bi upravo to dobio. I taj legitimitet zapravo znači da bi onda bez ikakvog obzira prema nekakvim Nestorovićima ili bilo kome drugo mogli da vladaju u narednom periodu. Ako sada idu sa Nestorovićem, vidite, to su dosta ljudi neobični, kako bih rekao. I ko zna šta bi sve sada od njih mogli da očekuju i kakvu vrstu... A u prilog tome govore i ova dešavanja... Jeste, znači, mislim, na neki način politički neiskusni, pa i nepouzdani. To sve stvara određenu vrstu brigetu. Ali, opet, iz kog razloga smatram da bi bilo dobro da uprkos tome se vlast sada formira, dakle, ne samo što bi se neko vreme dobilo, mislim, ali vreme je bitan faktor. S obzirom na ciljeve koji su postavljeni, to je nešto što bi s jedne strane. A sa druge strane, izbegli bismo, mada to ne može da se izbegne u svakom slučaju, ali bismo izbegli ono što bi bila jedna fokusirana priča o toj stalno ponavljenoj, a zapravo niti dokazanoj, ja rekao bih i prilično nedokazivoj priči o krađi izbora. I ono što mene, kad moram na to da se vratim, zaista na neki način zbunjuje, to je što evo već koliko je vremena prošlo, sad su to već više od 2 meseca. Do sada je bilo, zaista je bilo vremena da se jednim strpljivim radom napravi ta lista, da vidimo gde su tih 40.000 ljudi koji su te večeri pomenuti da su fantomski glasovi, da se zaista napravi lista imena, gde su glasali, gde su im te adrese. Ono što mi vidimo tu i tamo, s vremena na vreme, na TikToku, da se pojavljuju nekakve adrese sa 10, 20, ne znam ja koliko ljudi, tako da je sve u svemu to deluje prilično neozbiljno. I onda se stiče utisak, dakle, čitava politička atmosfera se ovde stvara koja je po meni nepotrebna, to je, dakle, pokušaj da se sada uvuku strani istražitelja. Setimo se samo kako je to izgledalo kada je OEBS dolazio u Račak i kako su se stvari završile. Dakle, ni OEBS i u krajnjoj liniji te strane istražitelje, šta god, ne interesuje pitanje demokratije u Srbiji, nego neke druge stvari.
Dakle, to su razlozi iz kojih ja mislim da bi bilo dobro da se ne bavimo nekakvim stvarima koje nisu vezane za budućnost zemlje. Bez obzira što, opet kažem, meni se čini da bi ponavljanje izbora išlo. I zato je SNS u tom smislu komotan i kažu može i ovako, može i onako. Ali nisam siguran da ovi koji traže izbore da bi opet ne bi došli u situaciju u kojoj su bili kad su tražili ove velike izbore, pa sad to se pokazalo na koji način. A, znate, ima još jedna stvar. Mislim da je tu rizik ozbiljan za čitavu opoziciju. Ako bi se sada išlo na ponovljene izbore, oni bi morali, a vidim da se na tome na neki način i radi, da istaknu svog kandidata koji bi, nema sumnje, bio gospodin Đilas. Jer on više ne može, da tako kažemo, gura neke druge ljude ispred. On bi sada morao da ide kao neko ko je nosilac liste. Kada bi izgubio te izbore, njegova politička karijera bi onda definitivno bila završena. I to je sada nešto što mislim da je prilično opasno i za opoziciju. Ali vidjet ćemo. Kakva je sada pozicija tog dela opozicije oko Dragana Đilasa ili Srbije protiv nasilja? Nakon što su tražili tu međunarodnu istragu i nakon što su otišli u Strasbur i na onaj način govorili o Srbiji i o svojim zahtevima? Ona je zavisna od odluke Evropske komisije u ovom momentu. Drugim rečima, ukoliko bi odluka Evropske komisije bila da prihvati rezoluciju Evropskog parlamenta i odluči se za slanje neke misije, ako se čita ona rezolucija, tu postoji prostor čak za tri različite misije. Vidit ćemo šta će na kraju biti stav Evropske komisije. Iako predsjednik Srbije izriče da on to neće prihvatiti. Vrlo je moguće da će se to i desiti, ali to također ima svoje posledice. Imaće svoje posledice i ta odluka je sasvim sigurno za vladajuću koaliciju veoma, veoma teška. I ako su stali iza nje da je neće prihvatiti, ona nije ni malo laka. I u tom slučaju bi pozicija Srbije protiv nasilja bila po njihove političke ciljeve daleko bolja, daleko snažnija nego u slučaju da odgovor Evropske komisije bude negativan. Kada ćemo to znati? To je, čini mi se, prilično važno pitanje. Dominantno, čini mi se, ta odluka zavisi sada od onoga što je procena predsjednice von der Leyen, imajući u vidu da ona i pokazuje ambicije da obnovi svoj mandat. Dakle, ona mora da razmišlja i o tome da je Evropski parlament institucija koja nju bira. I pod broj dva, ono što možda javnost u Srbiji dovoljno, barem opoziciona javnost možda dovoljno razume, ona i čitava Evropska komisija ipak tu odluku svoju moraju da utemelje i na širini odnosa Evropske unije i Srbije, koja ne uključuje samo izbore. Puno je tema oko kojih se mora razgovarati pre nego bi se ta odluka donela. I naravno, ključno i posljednje najvažnije pitanje jeste kakve će ovlašćenje imati ta komisija. Dakle, moguće da će Evropska komisija da prihvati nekakvu vrstu istrage i moguće da će tu odluku doneti pre evropskih izbora, ali je vrlo verovatno da su male šanse da ta komisija počne da radi tako brzo i vrlo verovatno da možda neće ni imati toliko široka ovlašćenja, nego će više biti neka kombinacija, hajde da kažemo, monitoring misije i nekih ljudi koji to mogu da rade sa pozicija jel te stručnosti i nezavisnosti. Opozicija zapravo bi, i zbog čega ja mislim da i vlast preuzima rizik ako bi se raspisali novi ponovljeni izbori, na taj način se opet prebacuje lopta na teren onoga što u ovom momentu opozicija odgovara, a to je da izbori budu glavna tema. Jer na taj način opet će opozicija dobiti za njih u ovom momentu jedinu temu koja je u stanju da mobiliše njihove birače i u kombinaciji... A to su izbori. Izbori su tema. Izbori, navodi o pokradenim izborima, neregularnost, to je nešto što homogenizuje tu grupu ljudi u ovom momentu i ta tema bi opet bila prisutna i tekako prisutno u javnosti. Mnogo je loši scenarij za opoziciju ukoliko bi, recimo, Evropska komisija odlučila da ostavi donošenje odluke za period posle
posle evropskih izbora, što znači da bi to faktički bila jesen, imajući u vidu brojne druge stvari koje moraju da se poslože, to bi recimo bila mnogo loši scenarij za opoziciju, nego da recimo Evropska komisija prihvati istragu. Prihvatanje istrage od strane Evropske komisije bi bila neka vrsta vetra u leđa opoziciji i to je bez ikve dileme slučaj i sad. A da li bi bila ona motivišuća i za potencijalne birače Srpske napredne stranke, verovatno da, ja? To o čemu Bojan priča je apsolutno tačno. I to je kada posmatrate partikularno, dakle, šta je interes vođe opozicije, da, otprilike to da se održava vatra, da tako kažem, jer sve vreme zapravo vi imate upravo tu situaciju da je ključni cilj da se na neki način održava vatra, da se bude prisutan u javnosti i ta ideja, ali ne pričamo sada o tome, pričamo o tome šta je suštinski ton, o čemu razmišljaju na kraju krajeva i na zapadu ozbiljni političari, govori, dakle, i u Americi i u ozbiljnu podelu. Nećete sada vi napraviti na temi izbora nekakvu veliku razliku i možete da motivišite eventualno određeni deo apstinenata koji su inače na vašoj strani. Ali kada pogledate stvarna podela u Srbiji, nije oko pitanja da li su ovi izbori bili ovakvi ili onakvi. Ono što je stvarna podela, posebno ako bi se ponavljali izbori, tiče se ovih velikih geostrateških pitanja. Tu ovakva opozicija jednostavno nema šta da traži. Toga su svesni Amerikanci, toga su svesni i Evropljani. Svesni su da im je važnija određena vrsta stabilnosti, jer kada bi se u Srbiji sada došlo do nekakve velike, da tako kažemo, eksplozije, do nekakve velike promene, više se kocke ne bi slagale na isti način, slagale bi se, pogotovo u svetu svega ovoga što se dešava Ukrajina, Rusija i tako dalje, na jedan sasvim drugačiji način, a nisam siguran da bi tu ova, nazovimo je probriselska, ali ja to tako i ne vidim, ali ajde, tako se prepoznaje u javnosti, opozicija mogla da isporuči ono što se na neki način nje očekuje. I zato je ta rezervisanost prema toj vrsti ili prema toj opozicionoj grupi prilično oprezna, a rekao bih čak na neki način i negativno. To što se u Evropskom parlamentu uspjelo donekle je, kako bih rekao, načelnog karaktera i više je zapravo način da se vrši pritisak na vlast nego i da bi se sada postiglo nešto. A kad kažem pritisak, mislim na ova pitanja koje se tiču Kosova i mislim na ova pitanja koje se tiču Rusije. Dakle, poenta jeste u tome. Nije ta odluka na taj način doneta zato što sada neko smatra da je ovde bila nekakva velika krađa. Jer da je bila velika krađa, ne bi vam trebala nikakav Brisel. Mislim, pa prvi mi koji sedimo ovde u studiju ne bismo tako nešto podržali. I zato su vam zaista potrebni dokazi, a ne samo priče. I što se više priča, što više tih transparenata parola, a da nemate zapravo tu, ja opet kažem, to je dosta jednostavna stvar. Vi tvrdite nešto što je moguće relativno lako dokazati. Za to vam nisu potrebni nikakvi evropski istražitelji. Imate jednostavno te biračke spiskove, gledate ko su ti ljudi koji su tamo glasali, gledate gde su ti ljudi prijeli, pa to pokažite, dokažite. Evo, za dva meseca toliki broj aktivista opozicionih stranaka već su mogli da naprave. I razne organizacije koje podržavaju. Apsolutno, ako ne 40.000, a onda bar nešto što bi bilo zaista respektabilno. Ovako je to sve nekakva magla i samo način da u stvari vi uvedete ljude izvana. Iz kog razloga se to radi, moram priznati da mi nije baš najjasno. Da, ali jeste stvoren u jednom delu medija taj narativ da je ta krađa, to je to bila, desilo se. To se podrazumeva, 100 puta ponavljate. Brojne organizacije su rekli, izneti su brojni dokazi, sa tim se, te formulacije se koriste. S druge strane, čak i predstavnici CRTE, nedavno, sigurno meseci po dana posle izbora, kažu mi imamo indicije, nemamo naravno dokaze. Za to mogu samo državni organi da prikupe. Kako generalno, evo, vidite tu sada, mislim, ja razumem da je to sad predizborna tema, ja? Ponovo. To će biti, predizborna tema. Tu nema nikakve dileme. I da je to taj način da se negde spinuje, gde vi ne možete ni da kažete da nije bilo, da nema dokaza za tu krađu, jer odmah vam kažu to su argumenti vlasti, a s druge strane kažem opet i te neke organizacije koje vrlo zdušno podržavaju taj deo opozicije, kažu mi nemamo dokaze. Kada imate podeljenu javnost, a kada imate veoma nisko ili nemate nikakvo poverenje između
ključnih aktera, ovde su ključni akteri ipak lista oko SNS-a i lista okupljena oko Srbije protiv nasilja, onda vi zapravo imate situaciju u kojoj će svaka strana da ostane na svojim mestima. Dakle, svi će ostati u svojim rolovima i svi će braniti, to je ono što je ključna stvar. Malo je ko spreman da izađe izvan tih rolova i podeli neku vrstu argumentacije sa onom drugom stranom, svi će zapravo braniti ono što je stečeno. A vlast će braniti rezultat, branit će svoj stav vezano za izborne neregularnosti, opozicija će braniti svoj rezultat i braniti ono u čemu su uspjeli. A to je da nametnu i da internacionalizuju jednu vrlo važnu i veliku temu i kad god budu bili izbori, dakle kad god budu bili ti izbori u Beogradu i kad god budu bili lokalni izbori, ova tema će biti veoma, veoma prisutna, veoma prisutna u javnosti. Ajde, sad ću vas posle da pitam, a Bojana, od vas da pitam oko tih rokova sada, kad je reč o Beogradu. Negde do 3. marta bi trebalo da se konstituiše Beogradski parlament, je li tako? Tako je, i ako se ne konstituiše, i to je ono na što smo možda i negde upozoravali i u javnosti, postoje razlike u konstituisanju Republičkog parlamenta i Beogradskog, zato što je za Beogradsku skupštinu neophodno da se, da bi bila konstituisana, izabere i predsednik Skupštine grada, što nije slučaj u Republičkom parlamentu. Tako da tu imamo u načelu dva scenarija. Prvi je da se već 3. marta konstatuje da ne postoji većina, da ne može da se konstituiše Skupština, i što znači da tada već teku oni rokovi uobičajeni 45-60 dana. Međutim, možda se ide i na drugi scenario, a to je da se konstituiše Skupština, dakle da se izabere predsednik Skupštine grada i onda teče još jedan rok, 30 dana, da se izabere gradonačelnik. Tako da teorijski može da se desi da recimo se formira većina, ako to bude odluka Srpske napredne stranke, da izbori mogu da se povuku više ka letu ili da budu tokom letnjih meseci, da bude odluka da se formira neka većina 3. marta, da se konstituiše Skupština, a da se onda ne izabere gradonačelnik u roku od 30 dana, koji je zakonski rok, pa da onda rokovi za nove izbore teku od 3. aprila. Dakle, u tom slučaju govorim grubo, dakle, treba vidjeti kalendarski dan da se računaju. I to su neki rokovi. Tako da, Srpska napredna stranka, čini mi se po izjavama njenih lidera, njenih funkcionera, više je sklona tezi da pod jedan razdvoji beogradski izbor od ostalih lokalnih izbora i da beogradski izbor idu pre. Verovatno postoje određeno utemeljenje i u njihovoj proceni. I oni to sigurno pažljivo analiziraju do 3. marta. Mislim da je taj period svesno odabran, dakle da svesno nije dat kvorum, kako bi se 10 dana pažljivo analizirali svi aspekti. A to su šta pokazuju istraživanje javnog mnjenja, šta će da pokaže izveštaj od IRA koji se očekuje ove nedelje, verovatno da se sazna kakvi su stavovi u Evropskoj komisiji u pojedinim državama članicama po pitanju eventualne međunarodne istrage i da se verovatno opipa puls domaćeg javnog mnjenja, da li bi eventualni novi izbori ili odustajanje od izbora mogli da izazovu neku vrstu reakcije u vidu protesta. Sve to će verovatno Srpska napredna stranka staviti na papir i doneti odluku šta da rade 3. marta, jer svi znamo, to su i sami oni potvrdili, gledajući dinamiku, većina u gradu postoji. Dakle, ta većina je naravno tesna, ali ona sigurno postoji. I to je isto bitno da se kaže, to je uobičajeno da se tako prave koalicije. Nije ta većina mnogo veća, nije bila mnogo veća ni 2022. godine, barem na početku konstituisanja Skupštine. Zato kažem, odluka o izborima je, bez obzira na ova dešavanja u pokretu Mi, je dominantno vezana za ono što će biti procena Srpske napredne stranke. Oni mogu dešavanja u pokretu Mi da argumentuju i na jednu i na drugu stranu. Mislim, samo kada govorimo o izveštaju ODIHR-a i opšte o tome na koji način se posmatra situacija kada je o izborima reč u Srbiji, naravno da bi zaključak i svaki zaključak koji bismo i mi ovde radili, to je da uslovi u Srbiji nisu idealno demokratski. Zapravo, nije poenta u tome. Mislim da se ovde često mešaju dve stvari. Dakle, s jedne strane postavi se nekakav ideal. Šta bi zapravo u idealnom smislu podrazumevali demokratski izbori? Toga nema nigde zapravo. Imate približavanje veće ili manje. Ono što je poenta, to je da li su izbori održani u skladu sa onim što je bio dogovor učesnika u
tim izborima. Dakle, to je realna mera za to da li su izbori bili fair, pošteni ili ne, a ne da li su ispunjeni oni idealni uslovi koji, kažem opet, nigde ne postoje, negde se više, a negde manje tome približavam. Ali onoga trenutka kada su svi akteri prihvatili određene uslove, odnosno ono što je dogovoreno, da je uđu u utakmicu, da. Apsolutno. Ako je to ispoštovano, onda u tom smislu, dakle, ne vidim da je, da postoji nekakav problem. Tako da sam siguran da će ODIR ili kogod, jel, da to, te izveštaje bude radili, će polaziti sa ovih univerzalnih, jel, nivoa, a ne sa onoga što je zapravo suštinski bitno, a to je, dakle, da li je dogovor koji je postignut svoje vremeno između vlasti i opozicije. Da li ovaj zaplet, ova dešavanja sva posle izbora idu na i način na koji su se oni sa tim nosili, borili, jel? Da li to prepoznaju njihovi birači kao nešto pozitivno ili negativno? I da li njihovi birači također prepoznaju da ovo čemu ste vi malo pregovorili, da to što vi idete tamo i žalite se Strasburu, Briselu, da to vašoj zemlji u nekim drugim bitnim temama vezuje ruke? A vidite, polarizacija je takva da sada oni koji su za opoziciju, šta god da uradite, oni će reći ne, to je, odnosno, ne bih ja rekao da su toliko za opoziciju koliko protiv vlasti. I za njih sve što... Čak i one scene ispred gradske skupštine, dakle, mislite da im nisu uzele? Pa, verujem da su neki malo uzdržaniji. Na kraju krajeva i oni koji su bili tamo ispred te gradske skupštine nisu. I oni svi to pozdravili. Nisu. Mnogi su se okrenuli, otišli i tako dalje. Da, i govorili su tim anketama. Absolutno. Da oni protiv toga. Ali suštinski postoji jedna podela u Srbiji koja je, tako kažemo, mimo ovoga o čemu pričamo, koja je, rekao bih, bitnija i ovome globalnom kontekstu. To je podela o kojoj razmišljaju i oni koji bi trebalo da daju podršku opoziciji i tako dalje. Tako da iz tog razloga ne mislim da će se nešto u tom smislu sada bitno promeniti. A sa druge strane, kada je o protestima reč, videli smo kakva je zapravo ta protestna podrška. Jer ako ćemo pravo, i sada mogu potpuno slobodno da pričam o to što sam izbjegavao, ali kada vidim kako se u tom političkom životu jednostavno barata sa nekakvim pretpostavkama koje su nedokazane, meni se potpuno jasno otvara jedna perspektiva gde ste vi od onoga slučaja Mileković, kako god, jel? Taj slučaj koji je trebao da na neki način skrene pažnju javnosti, da se ovdje sprema nekakva izborna krađa i to na određeni način, dakle, tim listićem. Znate, sada imate situaciju da se odjednom pojavljuju nekakvi, koji su mogli biti štampani ili kakvi god listići, i to baš kod ljudi koji su pripadaju opoziciji, pa onda preko tog proglašavanja izborne krađe pola sata nakon što ste dobili rezultate, ta brojka koja je, da tako kažemo, nametnuta, pa onda ta organizacija svih tih događaja koji su također bili na neki način i do tih zahteva da se nekakav novi Gonzales, dakle, sve je to imalo jednu svoju, kako bih rekao, ali se pokazalo da to nije naišlo na podršku. Miketić je taj slučaj. Samo najkraće, da li se vama pokazalo nakon tih izbora da neki ljudi naravno hoće da glasaju za opoziciju, oni su dobili za taj deo opozicije značajan broj glasova, ali neće baš da na ulici preuzimaju vlast? Pa naravno, mislim, postoji nešto što je jako važno, a to je da mnogi su ljudi protiv vlasti. Na kraju kraja mnogi kažu, ama više 12 godina dosta je. Iako suštinski ne postoji nikakav interes da se zameni vlast. Ja mislim da je ključni problem opozicije, to je što je dobar deo onih koji glasaju, zato i ne kažem za opoziciju, nego protiv vlasti, na ovome nivou. Dakle, u redu je, mi smo protiv vlasti, ali nismo raspoloženi da se pravi haos da bi se ta vlast zamenila. Hvala vam mnogo, hvala vam, pričat ćemo sigurno se još o ovim izbornim temama.